Danas u Milizmu, posle dužeg vremena, muškarac, i to ne bilo kakav muškarac, nego muškarac koji nije ni nutricionista, ni šminker, ni plastični hirurg, a zauvek je izmenio estetiku domaće estrade. Smatram da si ti nedovoljno slavljen kada je u pitanju domaći show biznis i estrada. Pa se promenilo nešto u te tri godine od kako smo poslednji put razgovarali, ili ti dalje trpiš iste napade kakve si trpeo i pre toga? Pa vidi ovako, za te tri godine ne pojavi se niko da donese neku krunu, da stavi neku medalju, da da neku nacionalnu penziju, pa što je sada u šestoj deceniji. A stvarno sam dosta toga uradio za srpski show biznis i mislim da s punim pravom bi mogao da dobio. Do duše, žakula mi napravi neku krunu lepu, ali glupo je da ja sam sebi stavljam krunu. Što sam jednom na nekom muzičkom festivalu na koji sam se pokajao uopšte što sam otišao, i nagradu za najbolji spot te godine dodeljuje voditeljka iz Granda. Mislim, hello. Kako ti nije palo napet da na prvom festivalu zoveš začetnika, pionira muzičkih spotova, da on dodeli nekom svom kolegi, pritom da ti ne pričam da dodala za nagradu za najbolji muzički spot izlazi izvođač, devojko, ženo, babo, muškarcu, kogod da si. Nisi ti dobio nagradu, dobio čovek koji je napravio tvoj spot. Ti si samo la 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 peva la. Znači, ti treba dobiš nagradu za pesmu. A za nagradu za muzički spot ne izlaziš ti da se trtiš i guziš, nego izlazi čovek koji je režirao spot. Tako da mi je bilo posle i drago što nisam ja. Tako da to bi rekli da ta situacija kod tebe traje status quo. Ne, dobro to, ali ta situacija kod tebe onda traje 30 godina punih, jer sad ako ja dobro računam, sve je krenulo 92. da kažemo. Bravo. Ti si bukvalno me evo zvao na 30. godišnjicu i na jubilej. Pa to mi je negde bila ideja kada sam ja gledao svoju arhivu. Ja sam se nešto prisetio tih prvih momenata kojih se ja sećam, jer ja nisam toliko mator, ali nisam baš ni toliko mlad, znaš. I onda ja se jako dobro sećam celog tog vizuelnog pretumbavanja koje si ti uradio, i to je bilo 92. godine. Mi sada nećemo da idemo s tom istorijom ponovo. Prva je bila Ekstra Nena, prvi spot Jami, i onda je to sve krenulo. Ono što mene zanima sada je šta si ti naučio o sebi u ovih 30 godina, a šta o zvezdama sa kojima si radio? Znaš kako, stvarno je taj ceo show biznis i cela ta estrada je jedno more puno ajkula. U stvari jedan, da kažemo, okean. Sad tu ima svašta. Ima meduze, ima ajkule, imaju neke male ribice, imaju kitovi ubice, imaju čekičare. Znaš, svako, pa onda taj čekičara ode kod plastičnog hirurga, pa više nije čekičara, nego postane lepa baby ajkulica. Tako da svašta tu ima, razumeš? I naučio sam da jednostavno, prvo, ne trebam nikome da verujem, drugo, oni trebaju slepo meni da veruju, jer upravo zbog toga kod mene dolaze. Znači, ja stvarno ne trebam nikome da verujem, jer sam hiljadu puta, znaš, u momentu kada je najbitnije, u momentu kada im beskreno trebaš, u tom momentu su tu, u tom momentu je sve, javljaju su telefon, bla, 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 a onda kada tebi slučajno možda nekada nešto zatreba, da zamoliš da možda, znaš, neka uslugica ti je potrebna, nema javljeno telefon, ili ti se javljaju ti neki, sve to mnogo moderno, nešto PR-ovi, neki asistenti personalni, neki, što bi moj omiljeni filozof Vesna Vukilić Vendi rekao, neke podguzne muvice koje ti se tako jave u telefon, pa znaš kao ne. Tako da sam stvarno doživeo sve i svašta u Bože kako ima sudbine i Bože kako je, da li je ovo realno? By the way, dotična me je pre zilion godina zamolila da uradim fotografiju, jer ona nema
hleb da jede. Mm-hmm. Ja sam se sažalio na njenu sudbinu, a na dodelu muzičkih nagrada je prošla pored mene, nije mi se ni javila. Ove, i zaboravila je kosan. Mm-hmm. A ko je tu bio? Si video nekoga? Pa da, pa sam vidio sada. Ne, ko je bio? O tom potom. Samo eto, samo je sudbina... Htela da nabasa i opet ti se nije javila. Da, ne, to... ja sam kako sam se potrasao, vidiš da sam se... pocrvenali mi na oči. Da. A, da li bi estetika domaće estrade danas bila ovakva kakva jeste da se ti nisi pojavio? Jer meni se čini da si ti tu estradu prešaltovo na kolosek show biznisa. Pre tebe, šta smo mi znali o spotovima? Jedno drvo, jedna ljuljaška, mostić, u košutnjaku, dobro, neka šetnja, pruga, ali ono, jedan, dva kadra, mislim, ne znam, sada... Dobro, vidi, sada ne mogu vidi, da grešim dušu. Ne. Postali su ljudi i pre mene koji su radili te začetke nekih muzičkih video spotova, ne možemo da jeste, zanemarimo. Jeste, ali se to desilo u filmu Lepe Brene, to se desilo jeste, u... Jeste, to se desilo, ne znam, Darko Kamarić je radio spotove pre mene, znači, moram da dobro. Priznam da je postao... Postojalo i ljudi koji su pre mene jako lepo, idoli su, na primjer, imali fantastične muzičke spotove. Oliver Mandić je imao show, bio je mnogo napredan za to vreme, bio... Jeste, ali sve je to bilo u nekim drugim uslovima, sve je to radila produkcijska kuća, RTS. Ovo, ti se pojavljuješ kao neko koji je sposoban da produkcijski iznese nešto novo i da predstavi na potpuno drugačiji način, jer masa pevačica s kojima sam razgovarao, bukvalno je u fazonu da se pre tebe nisu ni češljale. Mislim, ne sada da se nisu ni češljale, ali kao, dok on nije došao, mi nismo imali ni šminkera, ni stilistu, ni frizera. Tu dobro, to da, sve to smo da. Znale da radimo same to kao da. I prosto si ti uleteo na estradu sa jednim timom. Sa timom, ne, pre mene je to bila ono klasika, da kažem, zovete državna televizija, pa tu postoji masker, kostimograf, frizer, ne. Kod mene je, ja sam uveo te termine šminka, frizura, styling, znači ono hair, makeup, styling da. I to. Tako da, prvi put je, da kažem, taj tim bio privatan, pokretan, dolazio na snimanja, išli smo kod tih pevačica kući, da ih steđujemo pre emisije. Yes. Znači, to pre mene stvarno nije postojalo. Jednostavno, da, sa kako sam ja došao, tako se, da kažem, mnoge stvari su se postavile kao klasičan recept za dobar kolač. Kako napraviti dobar kolač? Po receptu Dejana Milićevića. I onda, znači, ja sam uveo gole frajere u spotove. Da. To pre mene je bilo nezamislivo. Kao što su se stideli pobednika kad je napravljen, kad je Meštrović napravio, stideli su se pobednika. Pobednik je trebao da stoji kod Palate Albanije. I on je bio previše za to vreme avangardan i alternativan i onda su ga poslali na Kalemegdan da tamo drema jer je bio za dane skandalozan jer je bio go. I tako i moji frajeri su bili u to vreme kad su se pojavili skandalozni jer su bili polugoli, a kasnije svaki sport ali i pevačice su ti bile gole. Ti si razgolitio, pa ti si pa razgolitio mnoge razgolitio. Pevačice sa domaće estrade uz te gole frajere, jesu se one bunile? Ne. Ne možeš da se buniš kada znaš da te radi Dejan Milićević, kada znaš da će biti najlepši na svetu i kada znaš da ću ja to da uradim sa dozom sofisticiranog, erotičnog, sofisticiranog i lepog. Tajna mog uspeha, svi mi se dolaze, špioniraju moja snimanja, šalju satelite, sad šalju dronove da vide čime ja to snimam i šta radim. Radim, znači, sve ove moje kolege rentaju praktično moju ekipu, rentaju one ljude koji su sa mnom počeli. Svi ti ljudi koji su sada, Bog zna kakvi DP-evi, montažeri, rasvete, to se počelo sa mnom. To je se negde u pionirstvu sa mnom krenulo i, naravno, ljudi su se naučili tokom godina i krenuli da rade i sa ostalima. I to je normalno da svi sarađujemo sa svima. Kod mene nema te magije tehničke. Kod mene ima magije zato što ono dozgore spustio ruku na mene i kod mene ima te magije zato što mi se jednostavno veruje. Jer kada dođeš kod mene, znaš da ćeš dobiti nešto posebno. U ostalom, sarađivali smo pa si najbolje mogao da osjetiš šta je ta sigurnost kada radiš sam. Jeste, dobro, to je tačno. Ovaj, i ja o tome pričam na drugim hvala mestima, ti, ne mogu u svoje emisije. Hvala, hvala tebi. Ti što... Hvala tebi. Ali, ovaj, zanima me, da li je tačno da je PGP odbijao u početku da štampa omote koje si ti radio? Jeste, jer su prvo bili zbog tehnički toga, neispravni. Jer su bili tehnički neispravni. Yes, e yes. Sada, ti si meni negde pričao da kada si ti počinjao i kada si poželeo da svi budu lepi, lepi. Nežni i tako, nije postojao Photoshop vamo tamo, onda ti uzmeš reflektor, spržiš, izbeliš i sve to. I onda
je to vrlo interesantna priča. Nisu hteli da štampaju tvoje crno-bele fotografije. Ti si neko koje dosta radio i u crno-beloj tehnici. Pa nisu hteli da štampaju tvoje tehnički neispravne fotografije, pa nisu hteli da štampaju jer ta fotografija nije bila više da neko sedi na fotelji i da drži jabuku, nego je to bila neka modna fotografija, neka osoba tu koja... To je tačno, tako? Jeste, jeste. Pa nekad neću zaboraviti Ana Bekuta u bundu, nekoj prelepoj zelenoj haljini na stepeništu crkve Svetog Marka. Kako si mogao tamo da je staviš? Kako žena u bundi na stepeništu crkve u zelenoj provokativnoj haljini? Mislim, tako neke nebuloze onda nikad neću zaboraviti milog Milomira Marića koji je bio urednik Duge. I bukvalno mi ne da da uđem u kancelariju, nego sa vrata, stari tamo! I ja se ukopam onako, pokaži fotografiju, ali ne ulazi. I ovako, iz hodnika promuljim fotografiju veliku, tad su se radile velike fotografije, moraš ti da uradiš veliku fotografiju koja je išla na skeniranje, pa onda u štampu. Ja promuljam ovako veliku fotografiju i ovako je pustim i on kaže, ne valja, ponovo radi. Tako da sam driblovan bio i to je mene iskalilo, razumeš? Onda naravno što ti kažeš crno-bela fotografija, nećemo da objavljamo, to nije komercijalno. I stvarno nekako čudno reaguju ljudi na to crno-belo. Crno-belo je za mene vrhunac umetnosti i vrhunac nekog umetničkog izražaja, a reaguju, znači, sa marketinške strane i sa komercijalne strane, nešto narod ne pije vodu kod crno-bele fotografije. Možda asocira na smrt. Ne, ma ne, nego slušaj, molim te komentar, kaže, jel niste imali para da snimite u boji pa ste snimali crno-belo? Pominješ velika imena, što je sasvim okej, stvarao si ti njih, stvarale su i one tebe. Normalno. Ali tokom 30 godina ti si mnogima video leđa. Ja sam apsolutno siguran s kojima si radio. Mnogi sam dočekao, mnogi sam ispratio. Mnogi si dočekao i ispratio. I sada ja ovako kada vraćam film, bile su tu Laure, Marije Rakić, Lidije i Ljilje, Marije Mare Stojadinović, Mime, Lepe Đorđević, Ljilje Bele, Vele Sani, Sare Marković, žene Pere Stokanovića. Sa svima njima si radio. Da li ti je nekad žao što si možda nekoj od njih dao neku ideju jako dobru, a da ona nije ostavila... Ali ona nije ostavila trag u muzici. Znaš, ja se sećam odavde od nekih spotova koji su bili jako, jako dobri. Naravno. Ovaj, naravno, pa sećaš se... Sare Marković u onim kolima koja se ljuljaju, pa se ulazi, pa onda... Naravno, pa ne samo to, pa sećaš se Lela Andrić na pomoranđama. Lela Andrić na pomoranđama, da. Leži na pomoranđama, pljuska po vodi, pljuska po vodi, da. Sve to vidimo sada po ovim novim spotovima. Znači, ja neću ništa da pričam, ono što bi ja se krenuo da stavljam to TBT, pa moj spot, pa... A to svima na Twitteru. Pa neki ima, ako meni je drago. To si ima na Twitteru, da ljudi to šeruju kao nešto. Samo me zovete, pitajte, Deki, koji je ovo tvoj spot i ja vam kažem. Jel bi rekao za sebe da si konstanta, da si 90-ih bio trenda, da si danas konstanta jedna vizualna? Sad ću ti kažem, ja sam 90-ih godina bio novi Hyundai, a sada sam Bentley Rolls-Royce. Tako da, tada sam bio jedan trend, tada sam bio novi mali koji se pojavio, a sada sam, znaš, kao, to je to, Bentley, Rolls Royce. Zbog čega su hrlili kod tebe? Cartier. Zbog toga što su lepi ili... Zbog beskrajnog poverenja koje imaju mene i žele da izgledaju lepo. Znači, vidi ovako, meni je vladalac Venera. Znači, kod mene sve mora bude lepo. Ja moram da živim lepo, moj rad mora da bude lep, moje reči iz mojih usta moraju da budu lepe, moje misli moraju da budu lepe. Ja sam lep čovek. Mene je Bog nagradio da u 6. deceniji izgledam predivno. I da sam šarmantan, i da sam duhovit, i da sam dobar čovek, majka me tako vaspitala. U meni nema ni zrnce nečega negativnog. Sve što iole se raspreda priča je jednostavno da li bolesni um, da li ljubomora, da li to kada se suočiš sa istinom, vidiš ispred sebe istinu i onda ti se ni malo ne sviđa jer znaš kakva je tvoja bila prošlost, a vidiš istinu, znači vidiš skoro pa svoj odraz u ogledalo, jer ja znam sve, od samih početaka znam sve, pamtim sve kao slon, tako da malo je nezgodno kada me vidiš. Hejteri, kritičari, ovi u koji se sve razumeju, kažu sledeće, recimo, da Sergej Četković celu svoju muzičku karijeru peva jednu pesmu, da Zvonko Marković kreira jednu te istu haljinu, a da ti režiraš jedan te isti spot.
E, sada. Potpuno tačno. Je li to tačno? Potpuno tačno. Ali je li to... Potpuno tačno, samo što u tom jednom istom spotu Dejana Milićevića je, ja to ne bih nazvao spot. To je jednostavno jedan serijal. Jedan te isti serijal sa potpisom Dejana Milićevića, ali su epizode potpuno različite. Ja nemam šta da dokazujem i da pokazujem nekome, posle 3000 snimenih spotova, otprilike ih je toliko bilo za ovih 30 godina, ne brojim tačno, ali 2800 i nešto smo prešišali. Dobro. Tako da, svaki spot, ja radim prema ciljnoj grupi, ne radim, znači, poštujem izvođača kog snimam i radim spot tako da on ima efekta na ciljnu grupu određenog pevača. Kojoj se on obraća? Ako oni kažu da Dejan Milićević radi sve spotove isto, ja bih samo podsjetio da, na primer, krenut ćemo, evo, Lepa Brena, Luda za tobom, nema nikakve veze sa, na primer, Cecinim Idi dok si mlad. Idi dok si mlad nema nikakve veze, da kažem opet neki epik, sa Sašinim, Saše Matića, Nađi novu ljubav. Nađi novu ljubav, koji je crno-beli spot, nema nikakve veze sa Miletom Kitićem Klinac, evo nešto što sam skoro radio. Kažeš da si uradio oko 3000 spotova. Otprilike. Koliko si naplatio od tih 3000, imaš li dužnike? Od tih, ja mogu kupiti jedan stan od dužnika. Ako bih sada jurio, ako bih sada zahtevao da mi se vrati novac, to jest da mi se isplati novac, negde je plaćeno pola, negde je plaćeno, negde nije plaćeno, negde su utekli, negde ih je pojao zaborav, zub vremena ih je nije načao, zub vremena ih je samlo, više ne postoje. Tako da, znaš, mislim, kako da ti kažem, svašta je bilo za ovih... Jer ostaju više dužne pevačice ili pevači? Jel ostaju dužne velike zvezde? Ili, da li je i kod tebe tog što bi, kao što pričaju da je u životu, ono kao onaj koji nema, on će da pokuša i da ti se zahvali i da ti se oduži i da plati to što je dogovorio? Ili ko je na estradi tu? Ko voli da vrda? Pa znaš kako ko voli da vrda? Najveće zvezde sa kojima radim, ja nikada sa njima nisam imao ni jedan problem. Nije bilo kod njih, ovaj kadar mi izbaci, ovaj kadar mi promeni, ovo. One vrlo dobro znaju zašto sam, kada i u kom momentu određenu stvar uradio. Oni što tek počinju, što se trude i što imaju gaje užasno veliko poštovanje, respekt i govore, jo pa ja sad imam tremu ispred tebe, prvi put snijam sa tobom, bla bla bla. Oni se isto trude da maksimalno ispoštuju. Onda postoji, da kažem, ima iz čuvenog filma citat nešto između, ima nešto između, to nešto između što dođe pa ga ima, pa ode, pa pravi neke comebackove, pa nešto tako, nešto što sad me vidiš, sad me ne vidiš, igramo se žmurke, to je znalo da ostane dužno. To je znalo da ostane dužno, stalno su to neka muljanja. Muljanja sa svojom energijom, muljanja sa svojim životom, muljanja sa svojim karijerama, pa ih ima, pa ih nema, pa nestanu, pa se pojave, pa dođu u podu, pa ti donesu, pa ti ne donesu novac. Mislim, ne znam šta bi ti rekao. Sa jedne strane imaš te saradnje koje jako, jako dugo traju i koje apsolutno nemaju prekid. Sa druge strane, u medijima, koliko se ja sećam i koliko sam pratio, neke saradnje su opisivane sa skandaloznim završecima. U smislu, sarađivali ste i onda odjednom presek i više nikada. Kroz medije se tako govorilo da se završio sa Sekom Aleksić, koja je bila nezadovoljna spotom Crno i zlatno. Koji je napravio karijeru, da. Da. Pa dobro, ima pravo žena da bude nezadovoljna. Jesi ti znao da je ona bila nezadovoljna? Jesam, ona je to meni rekla, ja to poštujem. Aha. I više nikada niste sarađivali posle toga? Nisi imao ni ti potrebu, a ni ona? Ne, nisam imao potrebu. Meni su se svidjeli neke njene pesme koje ona posle toga uradila. Imao sam mnogo kritika na spotove koje radila kasnije. Da kažem, zažalio sam zašto ja možda nisam se pokazao, jer sam je video potpuno drugačije nego što su je neke moje kolege uradile, ali kako ti kažem, vrlo je lepo da neko stane ispred tebe i da ti kaže, da ti ne govori iza leđa, da ne govori preko novina, da ne govori preko toga, nego vrlo jasno, glasno
je stala i rekla... I rekla, ne sviđa mi se kao taj spot. Ne sviđa mi se kako si mu radio, jednostavno više nećemo sarađivati. Da, a kako je pustila spot? Pustila je žena spot, zato što je, ja sam bila veliki hit, zato što je to jednostavno trebalo, nije više bilo vremena da se, što se kaže, da se uradi novi. Jednostavno, pustila je žena spot, ali nije. Jednostavno, kad je... I zbog komentara, i zbog svega, jednostavno se nije to dopalo i to je lepo i rekla. Mislim, ja ne vidim, znaš, nema ničeg lošeg u cele priči. Šta se desilo sa saradnjom sa Draganom Mirković? To je bila jedna od briljantnih saradnji. Lepo smo ga sarađivali. Jednostavno, ona je kasnije nastavila da sarađuje sa produkcijom svoje televizije. Znači, u početku to bila saradnja sa mnom, dok je Zoran Bašanović bio menadžer i tada smo radili sve te čuvene spotove i sve to ostalo i dan danas u istoriji show biznisa. Kasnije, kada se to sve promenilo, onda je Gaga otvorila DM Sat i imali smo saradnju vezano za novogodišnji show program. Tada smo, da kažem, poslednji put sarađivali i posle toga ona nastavila saradnju sa svojom produkcijskom kućom, gde kod nje rade njeni ljudi, naravno, koji su, jer ona ima vrhunske ljude, rasvetu, kamere, montaže, sve stiliste, šminkere, frizere. Svi su zaposleni u DM Satu i oni su dalje nastavili da se brinu o njenoj karijeri i o njenom vizualnom izgledu. Pored toga što si uveo, rekli smo, ceo tim da se bavi o jednoj osobi i da svaki album ima svoj novi vizualni identitet i da pevačice menjaju imidže, za svaki album da se pojavi sa novom frizurom, novim stilom, uveo si i Photoshop kao jednu potrebu da se ta profesionalna fotografija retušira, sredi, ulepša. Mnogo si bio kritikovan zbog toga i kada se to pojavilo i kada si to počeo da primenjuješ, ali mi danas dolazimo u jedno apsolutno ludilo kada je u pitanju Photoshop. I ja mislim da ne postoji, da, i kada su u pitanju aplikacije i taj uopšte fazon da je svako sa telefonom danas maltene neki profesionalni fotograf, obrađivač tih fotografija, plastični hirurg maltene, zanima me tvoje mišljenje kao profesionalca, da li su ljudi poludeli u obrađivanju fotografija i da li su pevačice uopšte izmakle kontroli. Izmakle kontroli. Nekada je Dejan Milićić bio kralj Photoshopa, on previše obrađuje, a ono, ja neću, pa sam da ne, iz nekog inata samo njima poznatog, su počeli da objavljaju neke svoje fotografije. Evo, ovde sam neobrađena, ma koga to zanima? Prijatelju, ti si nečiji idol i nečiji heroj, taj neko želi da te vidi u najboljem mogućem obliku. I taj neko želi tebe da vidi maksimalno sređenu, obrađenu, skockanu, kao što to rade svetske zvezde. Izađe Mariah Carey sa račupanom kosom, bez šminke i kaže, evo koliko sam lepa. Nego, iza sebe ide 70 njih koji su u ekipi i koji to lickaju, pickaju, zatežu korsete, face i sve ostalo. Tako da, znaš, te seljobrske fore su odavno past tense, zato što je sada došao moment gde ti, što sam ja sad mala beba koliko drugi obrađuju. Pa stvarno jesi mala beba. Da, sad su one se izbezobrazile, ukapirali su da postoji face app i to je sada do neprepoznatljivosti. To su njihove ćerke, posestrime, mlađe sestre, ne znam, neke idoli, neke iz mladosti. One sebe toliko face-upuju da mi se dešavalo čak da bilo je par burnih raskida sa ženama koje nisu pevačice, nego sa ženama koje su kao neki modni stručnjaci. Ja sredim i vrlo pristojno obradim fotografiju i ona kad ja pošaljem dodatno u FaceAppu obradi, ali na Instagramu napiše foto Dejan Milićević, prijateljice. Dodaj, uradi taj FaceApp, nemoj da me dole potpisuješ. Jer to nije moja fotografija. Jedan put ti vidiš njenu mlađu sestru ili njenu ćerku, kako bi ona volila da njena ćerka izgleda. To više nije normalno. To si izgubio kompas. Kunem ti se, ja bih momentalno im ukidao profila da postoji neki ko prepoznaje, ono, ko do koje mere je
korišćena ovaj obrada. To, je, to nije laž, to je stvarno jedan cyber kriminal postao. Mm-hmm. Pionir si i u još jednoj stvari, ovih dana pratimo šta se dešava, ovaj, ja moram i to da te pitam, jer je to i kada si uradio izazvalo veliku pažnju. Među prvima si operisao želudac. Da. I vratio se ovaj, na neku... Praoblik. Na neku mladalačku kilažu i stvarno sada sve vreme govori šesta decenija, redko ko da ti rekao da si prevalio 50 godina i da trošiš tu šestu deceniju. Kako sada živiš? Šta sada, jesi projeo? Mi kada smo se videli, ovaj, kada si uradio tu operaciju želuca, rekao si mi da jedeš kao beba i bukvalno sam ja video kakve su to kašice i koje su to porcije. Jel ti sada normalno, normalno jedeš? Da, da, no... I, ovaj, i kako gledaš sada na sve ove koji su krenuli tvojim stopama? Pazi, mnogo njih je... Mnogo, mnogo. Ja sam dao kurač bukvalno mnogima da urade istu stvar kao ja. Naravno, ja to nisam uradio, što se kaže, iz nekog trenda. Ja sam to prvenstveno uradio zdravstveno. Ja, znaš, ti kada radiš moj posao, ja sam fotograf. Ja sam čovek koji mora da klekne i da ustane i da uzme fotoaparat u ruke i da legne na zemlju i moraš da se središ da zavežeš ovu pertlu. Ne možeš, viš kod Milija sa odvezenim petlama, da sam imao 150 kila, ja bih došao sa odvezenim petlama, nisam mogao da ih zavežem. Dobio sam diabetes 2, hipertenziju, zglobovi su počeli kolena da stradaju, nisam mogao da hodam. Stvarno je krenulo zdravlje ozbiljno da mi se narušava. I posle 30 godina dijete, odlazak kod raznih stručnjaka, ovi nutricionisti, oni, ovi će da te varijante. Ima dom. Ti si išao na dijete. Ja sam čovek koji uložio 10 do 20.000 eura da bude najdeblji čovek u Srbiji. Ja sam na kraju završio sa 150 kg. Od silnih tih varijanti, ovaj će da te sredi, onaj će da te sredi, ti budeš još deblji. Ti, dok traje, mm-hmm. bude sve fenomenalno, bude sve uspešno i onda, naravno, kada se to završi, ćelija ima memoriju, želudac je već razvučen, želi da ćelija da se to više nikada ne desi, taj tretman i taj zločin prema sebi, nagomilava, šalje impulse mozgu da on pravi rezerve, da on trpa u sebe. Hvala Bogu, želudac kesa raširena, razvaljena od količine hrane koju si unosio pre toga, želi da se napuni do vrha i jednostavno ti vraćaš brzinom svetla te kilograme koje si izgubio. Ja sam rekao sebi, posle 30 godina i toliko uloženih para, ja sam i dalje jedno debelo prase, nećeš ga majci. I onda sam lepo otišao, odstranio dve trećine želuca, ostavio mi doktor jednu trećinicu, sad je ptičica, pojedem jednu sarmicu, kao bog, pojedem pola parčeta torte, kao bog, lepo naučim da pomalo tu torticu grickam, da sve to bude sa malim kašičicama. A i na sve to verovatno si dobar prezenter onoga što radiš. Jel' tako? Ne, upravo to. Jel' to je, treba... Jednom momentu mi je lepa Brena rekla, i to žena vrlo rekla onako iskreno, znaš, Miko, nekulturno je biti debel. Mm-hmm. Pogotovo, kaže, poslom kojim se ti baviš. Ti nas modeluješ, praviš nas lepima, jednostavno... Ti nama govoriš da ne budemo debeli, jel' tako? I nama govoriš da ne budemo debele, mm-hmm. da moramo da se stešemo, da ovo, da ono, a vidi ti, ne možeš bukvalno da ustaneš. Ne možeš da se saviješ dole, da zavežeš perku. Žena bila potpuno u pravu. Jel te ona, jel ti ona dala okidač ili... Bila je okidač, jedan ili... dobar okidač, ona Saša Vivić sa svojim zlim komentarima. Bila duhovito kad se obučem u leopard, da imam 150 kilo, da sam debeli gepard. Jednostavno, znaš, bila je onda, znaš, ono, vrati print na fotelju i to. Sve to bilo super, i stvarno me, negde su me naterali da ja već jednom stavim tačku i da kažem dosta je. Tako da... hvala im i takođe jedno veliko nehvala ljudima koji su me uljuljkivali, koji su mi govorili, ma ti si super tako debel, ma to ima, to fazu, imaš šarmantan, imaš karizmu, tebi ne treba ništa. Tebi ne tako. Treba, mi smo apsolutno, ti si ono, mi te volimo tako kakav jesi. Što je samo, to je samo jedna laž, jedno uljuljkivanje i kao, e, daj da izvučem od ovog debelog šta mi treba, je, super si tako, deki, niko da kaže, ej, alo, stani. Razumeš, znači, osim, da kažem, par njih, naravno, moje majke koja je sve vreme govorila, dete, narušit će zdravlje, što moja majka full fit, yoga, vežbanje, u 73. godini izgleda
fenomenalno kao tinejdžerka, tako da je ona sve vreme meni govorila. Ali, znaš, uljuljkuju te drugi sa strane i ti misliš, ma ja sam ovako fenomenalan, ništa mi ne fali. I onda da vidiš kako se utronjaš kada počinje zdravlje da se narušava. Evo ovako na samom kraju, da te pitam još nešto o čemu smo pričali privatno. Volao bih da to pomenem i javno. 30 godina, rekli smo, te karijere koju smo spominjali kroz ovaj razgovor. I šta sada? Hoće da bude konačno neka izložba ili knjiga? Pa za knjigu još rano. Za knjigu još rano zato što ja vidi, ja ću živjeti 92 godine tačno. To tvrdim i kažem i ono, živi bili. Je ti neko prorekao to ili ti ili... Pa, po svim aspektima sledi dugovečnost. Po svim aspektima ovo kako ja živim, radim, kako energiju šaljem univerzumu, mi divno vraća, nagrađuje me sve vreme. Znači, ja sam onaj koga slava i sve ono što je zaslužio sustiže tek kasnije u poznijim godinama, tako da tek sad planiram da procvetam, tek sad planiram da napravim neke velike stvari, za knjigu je još rano. Sve ovo je zabeleženo, deponovano u sefu, snimljeno na diktafon, znači da kasnije ne bi bilo, pošto mi se dešavalo da tako izgubi memoriju i da se nečega ne sećam, da se ne bi to desilo, ja sam iskoristio sve moje korone, bolesti i sve ostalo da snimam sve te bitne stvari iz mog života. Naravno, kasnije će to sve da se pretoči u jednu divnu knjigu, jer, znaš, kao što mi je drago da su se vinilke ploče počele ponovo da slušaju, da su sada gramofoni jako fashion. Isto tako će se i knjiga, isto će se tako i knjiga vratiti. Neću sigurno izdavati u elektronskoj formi. Isto tako će knjiga biti, ali to te kasnije imamo mi još da popunimo četvera i četvera u toj knjizi, tako da zdravlje Bože verovatno će biti neka serija. Snimao bi. Snimao bi, da. Ne bi film nikada, ali seriju... Reality? Ne, ja o reality pustio, molim te, reality-a. Bio sam jednom, probao sam, it's not my cup of tea, zato što sam previše iskren i emotivan i jednostavno moraš da budeš tu prevejan, namazan, to trebaš da budeš specijalan soj da se Ali rodiš. Jedna monografija bi bila skroz okej da se uradi. Apsolutno. Hvala ti. Hvala tebi.